Među najugroženijima u saobraćaju su svakako pešaci. Posle tragedije koja se desila u subotu u pešačkoj zoni u Inđiji, pešaci su još više u strahu za svoju bezbednost, čak i na takozvanim pešačkim zonama. Ja smatram da bi trebala da bude striktno pešačka zona, jer jednostavno pešaci se ne osjećaju bezbedno u ovoj zoni. Pa pešačka zona je od uvek i treba da bude pešačka zona i mislim da nažalost ovdje imamo jedan, da ne kažem, komunalni nered, možda je to grubo rečeno, ali kad vidite kako jure i biciklisti, a da ne kažem, ovi vozači, stvarno treba neko napravi red ovdje. Moraš decu da sklanjaš zbog nekih bahatih koji dođe autom u kafić, izađe iz auta i sedne u baštu kafića. U pešačkoj zoni zabranjene saobraćaj osim za vozila policije i vatrogasne službe, zdravstvene ustanove, vozila javnih komunalnih preduzeća, nadležne inspekcijske opštinske uprave kao i specijalnim vozilima za prevoz novca. Po ovoj odluci o regulaciji saobraćaja u pešačkoj zoni, vozila se mogu kretati brzinom kretanja pešaka, odnosno da ne ugrožavaju pešaka i ne mogu se zaustavljati i parkirati u delu ulice koja je zatvorena za saobraćaj. Za sprovođenje ove odluke, da kažem, nadležna je policijska stanica, znači saobraćajna policija, s obzirom da se radi o pešačkoj zoni koja je, znači, regulisana zakonom bezbednosti saobraćaja, na ulasku u pešačku zonu postavljen je znak, saobraćajni znak, dakle nadležnost je saobraćajne policije. U drugom delu, znači, pešačke zone, od Trade Unica do Kulturnog centra, biće nadležnost komunalne inspekcije koja će vršiti nadzor na sprovođenje odluke. U toku je tender za nabavku sistema potapajućih stubova i elektronske rampe, kojim će stanarima i zakupcima stambenih i poslovnih prostora u ulici Vojvode Stepe biti omogućeno da ulaze vozilima, ali isključivo u određenom vremenskom periodu regulisanom na sednici Skupštine opštine Inđija. Pokušali smo da obezbedimo detaljne informacije od nadležnih organa o bezbednosti u ovom delu pešačke zone. Za danas nismo uspeli, ali očekujemo informacije u narednim danima. Da podsjetimo, u subotu je u popodnevnim satima na ovoj pešačkoj zoni život izgubio jedan pešak kada ga je usmrtio automobil. Za Sremsku televiziju iz Inđije, Kristina Antić.